najmanje kilova, to. Opet sama izlaziš, svejedno mi je. Frane, gde si, Frane, kralju? Dobro, pa sam ja smislio pravila. Ok, koja su pravila, gospodine, Kefi? Pa i sam rekao, Zizo ako dođe ne može da igra. 100 evra mi dođeš i kef igraju, dok ne razlupa testaturu. Brate, rekao sam ja poslednji put kad je bio, brate, reći igrao s njim, zašto se rostom svađa. To ja kažem. On, brate, uđi samo se svađa, brate, se, ono, nešto. On je mene inače psovao kad sam ga ubio. Pa takav je. I Hakir. onda kaže, ja šta. Bukvalno cheater. Spašavaj živu glavu, Kefi, begaj. Crn. Po, ono. Kumoja mala. Iskreno, Kefi, da li ti voliš crnce ili... Obožavaj ih. Nego crnkinje, crnkinje ili... Crnki. U, pa crnkinje se opasno. Ne znam, meni su one ružne, ali izgledaju kao da imaju... Al se dobro jebu. Later. Kisi. Vidi, vidi, ja tebi ovo uradim i čekaj. Ovo. Ide gas! Reši pički! Aha. Kisi, ti si mene zajeb. Buras, pogledajte live, da vidi to. E, niko da mi nije dirao loot, ubio sam ih troje, buraz. Bacio bombe na njih. Pogledaj live. Pogledaj live. Ovo ako Čekaj nije da vidim. highlightova, ova Nvidia sranje, buraz, ima da... GG hacker je ovo. Aj glam, čekaj glam. Dobro, baca bombe. Sorry. I to u kola jebote, dok sam i išao. Ma nešto su radili tu, brate. Stigo tata. Au. A što su radili A kola? dolare, a šta ako ti imaš najviše kilova? Imam tri, brate, za sada. Pa znamo A nema krađi kilova, ja imam dva, znači. Ja imam tri, bre. Šalim se, jedan. Okay.